Jedna od aktivnosti kompanije Tiga Rade u okviru obeležavanja dana kompanije jeste akcija dobrovoljnog davanja krvi. Kompanija Tiga Rade akciju dobrovoljnog davanja krvi redovno organizuje 3 do 4 puta godišnje. Evo još jedna u nizu akcija koja organizuje Zavod za transfuziju krvi iz Niša u saradnji sa Crvenim krstom i ovde, znači, saradnicima iz fabrike Tigar. Za sada je odziv odličan, oko 30 davaoca je dalo krv, očekuje se do kraja akcije još barem toliko. Što se tiče ranih akcija, uvek je bio ovde dobar odaziv, pogotovo ovde u ovoj fabrici. Ova poslednja akcija, kalendarski poslednja akcija, padne tu negde sredinom ili krajem decembra, tako da ona stvarno se podvede pod taj povodom Dana Tigra, znači kad slavimo rođendan naše kompanije. I odziv je uvek dobar, zadovoljavajući čak, međutim moram da kažem da bi trebalo da težimo da bude još bolji odziv. Radnici ove kompanije rado biraju da budu humani i učestvuju u akcijama dobrovoljnog davanja krvi. Pa svake godine dajem krv, a radim u kompaniji Tigar obuća. I fino je, ova, mislim, akcija je humana i mislim, poželio bi svima koji su dobronamerni da se priključe ovoj humanoj akciji. A ovde radim već 39 godina, a krv sam dao 27-8 puta. Tako dajem češće da i zbog zdravlja i zbog humanosti. Po novom zakonu u Pirotu se više ne može davati krv, zbog čega je angažovana ekipa Zavoda za transfuziju krvi iz Niša.